Poštovani prijatelji, onako malo muzika tiho. Poštovani prijatelji, želim vam prijatno večer. Da proslavimo ovo večeras u svakom veselju. Svi koji su došli što večer da veliki pozdrav, a oni koji su došli, neka njima sve što bude. Ima veliku čast. Ima veliku čast. Predstavim ovaj divan orkestar pod upravo Dragana Gurbeta i Nera Kostića. Thank you.
evo i moram se zahvalim prvo gospodinu Danielu i mom bratu Vladi, najčisto brate, i ja moja malenkost Sloba Dalas. Hvala puno, idemo, i da, a zaboravio sam pevačicu bre, alo bre, Olivera. Čekaj, vidite, ona sva. Gdje je tvoj mikrofon? Thank you.